Ćao svima, evo prilike da vam se predstavimo. Mi smo tim dve ambiciozne i komunikativne devojke koje su pre svega željne da steknu nova znanja i novo iskustvo. Za vrlo kratko vreme smo se prilično zbližile, pa smo se dogovorile da se međusobno predstavimo. Ovo je moj menti Teodora, ona je student 4. godine Tehnološkog fakulteta. Pored toga što je jako uspešan student, ona je član studentske organizacije. Voli da se druži u svoje slobodno vreme sa prijateljima, voli da čita, a ono što nas posebno povezuje je ljubav prema skijanju. Ovo je moja mentorka Ljubica, ona dolazi iz Vojvođanske Banke gde radi već 6 godina. Veoma je zadovoljna svojim poslom, takođe htela da se oprobaju možda drugim sferama biznisa. Ona u svoje slobodno vreme provodi sa prijateljima, što je daje dodatnu energiju kako bi pokazala još bolje rezultate na poslu. Veoma veliko zadovoljstvo mi je što smo nas dve zajedno u timu, jer smatram da ćemo zajedno kao tim uspeti da dobijemo najbolje rezultate.